Kreativnost, gluma, stvaralaštvo, da, znam ko je to. To sam ja. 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 Jo sam ja. Ko je ko? Veliki pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u prvu pa drugu emisijicu, odnosno vlogić na mom YouTube kanalu. Moje ime je, ne znam, možda Zoki Šumadinac, ko zna ko je, možda neko drugi, nije važno, nije važno ko sam ja, važno je ko je ovo. Ovo je moja sjajna, fina drugarica, prijateljica, novinar, PR, modni stilista, glumica, ma žena sis, ono su sve i svašta. Jelena Govedarec. Jao. Ćao. Ćao, ljubav, jesi dobro? Yes. Evo, odlično sam. Tako da, drago mi je, uobično sam ja uvijek ugošćavala gospodina, a sad je malo došao red da to bude obrnuto. E pa da vidiš kako je to kad si na mukama. Kad si pitan, hajde, pitaj. Tako, da te pitam, jesi li zaljubljena? Da. Ovo nisam očekivala kao prvo pitanje. Ne, nisam, ali znaš kako, ja sam žena koja je uvijek zaljubljena u dobru energiju, u lijep život, u jedan sklad. Sad, da li to u pitanju partnerstvo, koje sad kod mene što se toga tiče sasvim lijepo funkcioniše. Pa, savršeno, da. Posebno večeras. Da, posebno večeras, ali hoću da kažem da sam ja žena koja jako voli život, ali u kom smislu volim život, ne u smislu provoda, ludila i toga svega, nego prosto volim da moj život jednog dana kad umrem, da kad budem umirala, kažem, imala sam se zašta i roditi. Ja zaista se jesam imala zašta roditi, jer imam iza sebe jako mnogo autorskih dijela i mnogo, mnogo rada i preko 10.000 učesnika, kako reče Nenad, malo pripočekaj, to je pola arene ljudi, znači jedna armija ljudi. I 60 i koliko projekata? 62. 62. Jeste, da. I u pripremi je 63. Jeste, tako da, onako kad se malo, mada mislim da su predavnom tek velike stvari, što se tiče Beograda, Srbije, kompletno ovog regiona, pa čak i inostranstva, iako sam ja već odavno zagazila svojim radom i u inostranstvo, ali mislim da smo mi negdje svi koji ostavljamo ta djela iza sebe, ono sve što smo uradili u životu, ipak negdje sa jednom značajnom misijom na ovom planeti, i ja bih to rekla, imala sam se zašta i roditi. Tako je, Boga mi, imala si se zašta da roditi, kako te pogledam od glave do pete i na i gore pa dole. Jao, kakvi su to komplime, hvala li. Da, divni su, pa molim. Jeca nam je inače skoro došla, skoro relativno, pre više malo pola godine. Tako je. U Srbiju, inače iz Republike Srpske. Reci mi nešto o tvom rodnom gradu. Pa evo, ono što ljudi generalno koji prate, recimo, koji su upućeni u neki moj rad, ja sam to uvijek u medijima pričala, ja sam rodom Sarajka, a inače sam svoj život od neke 8. godine do unazad godinu dana, dakle do 33. godine, provela sam u Prijedoru, i to je jedan divan grad u Republici Srpskoj, kome sam ja beskrajno zahvalna, jer Prijedor je stvorio Jelenu Govedaricu, u kom smislu, što su ti roditelji dovodili tu djecu u moju školu za manekene, koju sam ja držala preko 10 godina, dolazili su na moje predstave, na moje događaje, ljudi iz tog grada, kao i susjednih gradova, su učestvovali u mojim projektima, gradonačelnici su uvijek bili Predorčani koji su jako dobro razumjeli nas koji smo radili neformalno obrazovanje mladih, edukovanje, radili na pojačavanju društveno-socijalne slike grada, za što sam ja dobila i priznanje, mnogo im hvala, kao neko ko je unapređivao turističku ponudu grada Prijedora, i moram da kažem da sam bila među najmlađima koju je ikad to dobio u životu, jer obično trebaš da imaš 60-70 godina, i sad odjednom ja sjedim u sali sa 27-8 u tom trenutku i dobijam to priznanje. Tako da su ti gradonačelnici svi podržavali uvijek moj rad finansijski i tako dalje, tako da ja kažem, ja sam Prijedoru zahvalna do neba, jer Prijedor je stvorio Jelenu Govedaricu, ljudi koji tamo žive i tako dalje. I onda sam se ja odlučila da, došavši prije 3 godine ovde aktivno u medije, da prosto promijenim svoj život za 360 stepeni i da napravim taj korak da se preselim u Beograd.
Odlično. Možda niste znali, Jelena je inače i zvanična misica bila, je li tako? Jesam. Odlično. Tako da imam ja lepoticu, vidiš tu lepoticu pored mene. Ja, ali vidiš sad kad je taj mis u pitanju. Ja sam recimo tad lentu koju sam dobila mis publike Krajine, ja sam tad u tom trenutku, ljudi vole te profesije, znaš, kao što je glumac, kao što je voditelj, kao što je manekinka, prosto vole pivačica i tako dalje. I ja sam u tom trenutku otvorila školu za manekene. Znači, to je bila negdje moja žiža popularnosti u tom trenutku. Znači, sve morate u životu da prepoznate u čemu inteligencija igra ulogu, da prepoznate svoje šanse i nikad nećete imati 5 minuta svojih jednom u životu. Imaćete i mnogo puta. A kako ćete vi to znati da iskanališete i da prepoznate, to je već na vama. Na vama, i mislim da tu inteligencija igra zaista ulogu, da prosto moraš, kao što sam ja prepoznala da je Beograd mjesto u kom ja trebam dalje da nastavim da radim, da stvaram i da unučim svoj talenat i da mi Beograd bude temelj iz koga ću dalje da radim i Bosnu i Hercegovinu i Podgoricu i inostranstvo, tako dalje. Ali ovo je teren, ovo je grad velikih mogućnosti, jako moćne energije za ljude poput mene. I samo eto malo, da te malo ispravim, stvarno ne da te ispravim, nego te podsjetim. Što se tiče medijske podrške, ti si i neksi u prostorima svuda, i u Crnoj Gori na medijima, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Srbiji. Znači, znate kompletna XU. Tako. Inače, imala si predstavu prošle godine jednu od... Jer prošle godine? Yes. Da, prošle godine. Pre ove glupe kuronizacije. Koja je prošla izvanredno, medijski je bila jako propraćena i reci mi nešto o toj predstavi, naravno koja će se i nastaviti, ja pretpostavljam. Tako je, ali ću ti sad nešto reći. Ono što će biti najveće iznenađenje sigurno za sve one koji ovo gledaju, predstava je bila u sred korone, 28. juna. I to je bio jedan presedan, ogroman, gdje sam ja bukvalno izvela ansambl ljudi od 60 ljudi raznih profesija na sceni, naravno pored nas glumaca, i prodala sam salu, imala sam ogromnu medijsku podršku, zaista sam, što bi rekli ljudi koji su učestvovali u tome je moj uspjeh bio 3 puta veći, zato što je bio skoro u nemogućim uslovima. I svi mediji su maltene prisustvovali samo. Jesu i svi su onako bili iznenađeni mojom smjelošću, mojom hrabrošću, ali znaš kako, ja sam ti generalna osoba kad bi me pitao za moje 3 osobine. To ti je samo kontrola, optimizam i ogromna hrabrost, znaš. I ja sam dosljedna. Mislim da u svemu što u životu želiš da budeš, kao ima ona knjiga, kao 16 osobina jednog lidera. I definitivno između svih ostalih je ta autentičnost. Znači, moraš da budeš po nečemu drugačiji, moraš da budeš poseban. Ja kad sam god željela, pisajući sva ta scenarija, da se smaknem sa scene, da ja više ne glumim, nego da ja to samo budu, da budem prosto tvorac tog događaja, svi su ljudi rekli ne nikako, jer to više neće biti događaj. Ta moderna predstava više neće imati taj štih. Znači, ipak ti negdje svojom glumom i pristupom na sceni daješ liči pečat. Da, ti si spojila glumu, estradu, sve moguće modu, i da si sve moguće spojila si u to jedan, da kažem, u jednu celinu, daj. U celinu, ajde da kažemo. Ipak ono, da, iz tog mog rada proizilazi zapravo ona, ipak je moguće. Znači, ipak se, znaš, kao ipak se okreće, ipak je moguće. Znači, sve je moguće ukoliko mi znamo, ja sam to govorila često u medijima, čovjek koji stoji iza toga, znači u ovom slučaju ja, mora vrlo dobro da zna šta je to, koliko to vrijedi i da dosljedno stoji do toga. Znaš, ono kad sam ti rekla 3 najjače osobine, samo kontrolu morate imati u javnom poslu, jer ne otvaraju se svaka vrata, možda tamo čuči baba roga. Tako je, nikad se ne zna. Znači, a da bi mogao da procijeniš da li su ta vrata za tebe da ih otvoriš ili ne, ipak moraš da budeš znači moraš da imaš ogromnu smjelost, hrabrost, ali ja sam ipak za vrijeme korone i svega ospakovala kofere i došla ovde, znači gdje nimalo situacija nije sjajna, ništa nije po protokolu kako sam ja to zamišljala u tom trenutku. Tako da, ali s druge strane, smo mi negdje ljudi koji imamo ovakav način razmišljanja o životu, nagrađeni od Boga, zato što si nezaustavljiv. Znači, za tebe nema prepreke. Meni kad nešto kaže što je nemoguće, kažem, aha, dobro, važi, okej. Znači, uopšte... U stvari, ništa nije nemoguće ukoliko smo mi svesni sebe. Jeste, ali moj cijeli život je hod po žici.
ja sam izabrala takav put. I onda je meni prosto ovaj sad, trenutak koji mi se dešava u Beogradu, gdje je sve tako kako jeste, normalan. Jer ja sam izabrala da moj život bude hod po žici. Tako je. I uspevaš u tome, mogu ti kažem. Jasne. Inače, ovaj Jeca je, zaboravio sam da kažem, mnogim pevačima PR. Svima nama jako puno pomaže, pa i meni takođe. I puno ti hvala. Molim uvijek. I hvala ti što si... to je jako divno kad ljudi imaju tu osobinu ljudskosti da to izgovore. Ja sam prvenstveno osoba koja od uvijek u životu svim ljudima koji su mi se našli u bilo kom trenutku segmenta života, znači pogotovo poslovnog i dan dana zahvalna, zato što od zahvalnosti da bismo dobijali u životu velike stvari moramo da budemo zahvalni. Apsolutno, znači moramo biti zahvalni malim stvarima da bi dobili veće tako stvari. Je, tako, tako je, tako je. Eto. Tu se slažemo, inače ja i Jeca se slažemo u mnogo čemu. Da. Mi smo se upoznali na jednom snimanju pre jedno koliko, 2-3 godine, yes, ne znam koliko yes. ima. I od onda smo faktički nerazdvojni, kao da. Creva i, kao skažemo dalje, kod stomak i creva, da. Tako je. Ali evo, to je onaj dokaz da se s nekim, ko što mi kažemo narodski, da bi nas ljudi razumeli, ukačiš ili ne ukačiš. Znači, to su, mislim da je to karta na koju ljudi treba da igraju u svim sferama života, dakle. Jer ukoliko se ne ukačiš nekim, nećeš da nikad ukačiti. Znači, i to je negdje moja poruka. Svim ljudima, morate da naučite jednu osnovnu životnu lekciju, a to je da vaš zadatak nije da mijenjate ljude. Vaš zadatak je da ukoliko se nađete u nečijem životu, vi ili on u vašem, da percipirate zašto je ta osoba tu. Da li to vaša lekcija, da li nagrada, da li kazna. I da u skladu s tim djelujete. Znači, a ne nikako da vi nekog prepravljate, jer od te misije nema ništa. Tako je. Znači, morate, to vam je jedina lekcija u životu koja će vam pomoći da lakše živite. Znači, nemojte, što ja kažem, nemojte pokušavati da promenite partnera, nego promenite partnera. jeste to, ali vidi, opet ću vam nešto reći, nemojte da miješate mijenjanje nekoga sa prilagođavanjem i kompromisom. Absolutno, da. Znači, partnerstvo zahtjeva kompromis koji nekada nimalo nije ugodan, ali kompromis koji može biti. Ajde, molim te, dođi danas, koji ako imaš goste, dođi kod me da mi očistiš stan. Ti kažeš, dobro, jel ti je stalo do tog čovjeka da njegove potrebe budu sve u skladu sa, jeli, razumom. Ali ne može da bude kompromis, kako sad Zoran spava kod tebe, što sad Zoran kod tebe, nećeš ti društvo sa Zoranom. To je kompromitovanje. Znači, to su te dve razlike koje ne smijete da brkate. Znači, ne da mijenjate partnera, nego da njemu u datom trenutku ili možda da mu sugerišete šta vama ne prija način na koji vas neko nešto pita. Jeste, ili sugeriš. Tako je, ili isto tako on vama. Mnogo si, ne znam, glasna si, smanji ton i ti si će se malo da se u tom nekom trenutku, naprimjer, stišaš, ovo sad neki hipotetički primjeri. Ali, znači, to u stvari, da ne brkate kompromis koji je zdrav sa ovim drugim koji je bolestan, a to je mijenjanje ljudi. Je li to, I'm so sorry, ali nemoguće. Tako je. Znači, bolje promeniti zaista partnera ako tako vidite da ne je, možete s njim, da nemate zajednički jezik. Nemojte očekivati nikada da će se to, po znacima navoda, smiriti ili da će ne. Doći na svoje. Nikada. Neće doći nikada. Na svoje, nikada. Samo će biti sve gore i gore. Tako je. Da, naravno, život je jedan, brzo prolazi, život yes. je jako lep, složit ćeš se sa mnom. Tako je, znam bravo. Da se slažeš. Yes. Sa mnom, tako da, nemojte gubiti vreme na pogrešne partnere. Jednostavno tražite partnera, partnerku koja će vas apsolutno razumeti, podržati, shvatiti i sve vaše mane, vrline, nedostatke prihvatiti isto kao i što ta druga strana ima. Ako vam on traži na neku manu, falinku, bežite od te osobe, yes, ima da, osoba... To idete koliko. Dalje i ja uvijek to kažem, tražiš, ne staješ dok ne nađeš. Znači, a šta znači da ne nađeš? Zapneš da nekog u marketu, znači moraš da dozvoliš ljudima da ih upoznaš. To je zapravo cijela filozofija života. Yes. Ukoliko neko ispadne nekorektan, ni to nije vaš posao, da se bavite time. Znači, on ima u tom trenutku problem, jer morate da znate, čovjek je čovjek ogledalo. I nije nužno, istinito, ono što se kaže kako zračiš, tako privlačiš, ne. Nego ćeš ti u datom trenutku da privučeš možda i nekog lošeg čovjeka, iako si ti yes. dobar, da bi ti sebe istestirao da je tvoja granica za ne vrlo kratka. Znači, jel ćeš na prvom
sukobu da kažeš ne, stop, završeno, neću dozvoliti da te niko pravi budalom. Da. Znači, to je jedna jedan veliki mit u narodu, kao kako zračiš, tako privlačiš. Da. Ne. Nego vi u nekom trenutku i privučete loše ljude da biste vi vidjeli gdje je vaš nivo svijesti. A na vama je da ćete vi nastaviti da to žmurite, da kažem, na to, ili ćete otvoriti svoje vidike i kažete, ah, nisi ti jedini, jedina, odoh ja. Ja sam sad postavila kolegi Nenadu koji je bio, pa smo imali tako neke te estradne priče, ja njemu kažem na jednu konstataciju, dobro, a jel ona zna za to ili se pravi da ne zna? Znači, postavila sam jedno logično pitanje. Da li vi znate to kao ono, partner me vara, ali nema veze, ja s njim živim lijepo. Dobro, napraviš kompromise, znači napravila si kompromis zarad nečega, ti možeš tim da živiš, sve podržavam. Da li ćeš biti gej, da li ćeš biti normalan čovjek koji će imati partnere suprotnog pola, da li ćeš biti lezbijka, da li ćeš biti cigan, ovaj, onaj nacija, vjerujem, to je to nebitno, ljudi moji. Znači, ljude ne dijelimo prema nacionalnosti, prema seksualnoj orijentaciji, nego dijelimo prema tome... Veroispovesti, ja. Tako, nego dijelimo prema tome ko je kakav čovjek. A sad ću vam odati jednu tajnu koja vam se možda neće svidjeti, a to je da ćete odmah na prvoj komunikaciji s nekim da shvatite s kim imate posla. Tako je. Ukoliko, naravno, budete strpljivi, otvoreni i skoncentrisani dovoljno ka toj osobi. I nemojte mnogo da idealizujete, morate da ženama, pogotovo s tim ženama poručujem, morate da budete jako realne prema sebi. Nije mi odgovorio, ima obaveze. Ne ljubavi, nego ga ne zanimaš, razumi. Znači, ne interesuješ ga, ne interesuje ga kako se ti osjećaš. Ne interesuješ ga, zato ti nije odgovorio. Znači, nemojte da se lažete tim glupostima, nego budite prema sebi vrlo iskrene, vrlo realne. Znači, jel ćete tako živjeti lakše i bolje? A pravi, dolazi. Ono što je vaše, to mi Zoran jednom rekao, sad ću da ga interpretiram. Ono što je tvoje, to je tvoje. Biće tvoje i ostaće tvoje i niko ti ne može uzeti. Tako je. Tako je, slažemo se. Ili ona druga, ono što ti je Bog dao, narod ti ne može uzeti. Ono što ti Bog nije dao, narod ti ne može dati. Tako je. I niko drugi, naravno, ti neće dati. Tako je. E sad ovako, ajde ti meni ispričaj neki vic. Vic. Sviđa mi se onaj o koferima. Jeste, može kad se doselio mladi bračni par u zgradu i sad čuju gore na spratu iza njih stalno kao, ajde sad... Pozada, pozada, stisni ga, gurni ga, pritisni ga, jao ne, nije uspjelo, ništa, ajde, ajde sad ti odozgo, ajde ja ću sad odozdo. A dole bračni par sjedi i kao, što se ovo dešava? Ludila žena kao, ajde, kao šta te briga, kao šta te briga, šta se gore dešava? On kao, ne, ja moram da idem, da vidim što je ovo sad vremena, ovo traje između ljudi. I on kuca, a zvoni i otvara baba, dobar dan, i on kao, u šoku, kao, dobar dan. Recite, a ne imu, recite, kao ono sa jednim zubom, baba. A on kaže, pa ja sam došao da vidim što se to dešava, ja gore, ti dole, pritisni, nemoj me, uspjelo, nije uspjelo. A ona kaže njemu, da, sinko, pa ja i deda, zatvaramo kofer, idemo u banju. Tako da, to je bila samo jedna iluzija, znači, nije ono sve što vidimo istina. I što čujemo. Tako je. A imaš li ti neki ovaj anegdotu ili neku poruku za kraj? Pa ima mnogo toga, u suštini sve što sam rekla, recimo u ovom intervju, zapravo jesu poruke. A anegdota je jedna bila vrlo zanimljiva. Jao Bože, evo sad si me zatekao. Ali može recimo da bude anegdota, došla sam da produžim brzi pasoš. Žurila sam na, to se dobro pričam koliko javni posao ima jednu jako kvalitetnu stranu i dobru stranu. Otišla sam da produžim brzi pasoš koji mi istekao, bila sam u to vreme na moru i rekao sam, jao pa ti imaš za 3 dana ali ideš u Dubrovnik, letiš, znači da li ti znaš da si dole lice, to su bili dani Dubrovnika gdje sam ja bila jedno od lica i kao, jao nemam pasoš i tadašnja dizajnerka koja sam ja bila lice, kaže ne, ja to moram da platim, ti moraš da ideš sa mnom i ja u supu i dolazim i tipa 55-a sam na redu, ja kažem jao, znači katastrofa, dolazim ujutru i čovjek koji je bio prvi sljedeći na redu se okreće ovako prema meni i pošto sam ja igrala u jednoj krajiškoj komediji Dobro jutro komša, iako je to bila jedna uloga, rola koja nije bila ni mnogo velika, ali vidiš za gledalce je bila vrlo značajna, on se okrenuo, prepoznao me, rekao, jao Jelena, mnogo ste bolji uživo, evo vam broj.
Ja kažem, ne, pa nemojte da mi dajete broj, vi ste sledeći na redu. Ma ne, veze, ja ću da dođem sutra, evo ti broj. I tako ja od zadnje osobe dođem prva. Eto, što znači da ima i dalje finih dobrih ljudi, nemojte odustajati, nemojte generisati kompletno. Jeste, ljudi su inače je mnogo dobri, samo su neki mnogo nesrećni. Tako je. I onda zbog te svoje nesrećnosti pokazuju neko lice koje zapravo nije tako. Ja i ti vrlo dobro znamo, bavimo se ovim nekim javnim poslovima, vrlo dobro znamo da ima jako finih ljudi koji se na televiziji prikazuju malo drugačije. Tako je. A u stvari su privatno jako dobri, a tako ima je. I oni drugi koji se na televiziji prikazuju kao anđelčići, a u stvari ni đavo im nije ravan. Da, ali vidiš, to je ta specifična stvar. Nikad ne zaboravite da televizija nepogrešivo skenira i to je za nas koji smo prirodni i koji smo, evo, Zoki me zna i privatno, a zna me i na TV-u, ja sam ista, i to je negdje ono kad kažu TV nepogrešivo skenira. Prosto i prosto ljudi kojima je servirano kako će se ponašati, na koji način, ali nemojte da pamtite. Ja kažem, nemoj, molim te da se foliraš, da lažiš, onda moraš da pamtiš šta si rekao. Tako da mislim da je negdje velika u životu blagoslov i blagodet kad uspiješ da sačuvaš sebe i kad ostaneš svoj. U svom ovom svetu javnog ludila. Tako je, u ovom svijetu ludila, tako da nemojte u životu da budete nikad razočarani, morate da znate, to sam i neki dan rekla poruku, kad se smrkne, sutra će da svane. To je to. Naravno. Eto, dragi moji, Jeca je inače, do Jece u stvari vrlo teško dođe iz neke televizije, tako da sam ja imao tu privilegiju da je ovako navatam na brzaka i da odradimo. Sad znam da će neke kolege, televizije biti ljubomorne, ali a što me zabole što dragi drugu zavole. Tako je. Ali pazite ovo što sam sad rekla. Treba da vas zabole ako vam dragi drugu zavole. Znači, nije bio nikad za vas. Tako je. Jer ono što je vaše, niko vam ne može uze. Uzeti. Tako je. Ćao. Veliki pozdrav, dragi moji, u narodnom vlogu bit će naš kolega i prijatelj Nenad, koji je inače jako zanimljiv i medijima i svakako sa njim će uskoro ići jedan duetska pesma, ali o tom potom u narodnom vlogu ćemo to sve najaviti. Veliki pozdrav, Jeca, hvala ti što si bila u vlogu. Uvek, ili ti ga uvijek. Sa J. Jeste. A ništa bez J, što da ti kaže? Ništa bez J. A J i na to što ti misliš, a J kako ne, mi su samo uvijek na J. To sam mislio. A razumijeli ste, dragi gledalci, odlično. Hvala vam, veliki pozdrav, nadam se da ste uživali. A ako ste uživali, vi nas vrtite opet. Ćao, veliki pozdrav. Ćao. Kreativnost, gluma, stvaralaštvo, da, znam ko je to. To sam ja. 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 Još sam ja. Ko je ko?